Joj, da ti kažem, da ti kažem, sad mi je proleta ovdje iznad glave, jedan helikopter uz zaslušujuću buku, znaš, malo je, oni žele te, gledala sam na gore, hoće da potkači nego od ovih antena, ne potkači. Sam se setila, jo Bož, sa Slavije, ono kada oko 3 sata, pola 4, znaš, kad se završi radno vrijeme, takozvana činovnička kiša udari. Novembar neki bio. Jo, sad šta ću, gde ću, čekam tramvaj, gde da čekam tramvaj, nemam kišu, nemam ništa, pičkama. I ja stopiram, meni to nije frka, šta me stiče. Što kaže jedna moja drugarica? Kako se ne plašiš da stopiraš? Što se ne plašim, šta će mi bude? Organe neće da mi vade, zato što su zakrivi kurac. Tko će da me siluje neki do kurac i to isto znam da radim, šta me se tiče. Dobro, ne veze. Što kaže ono da se jebem, znam. A ovaj, ništa od toga. Slušaj, i ja, ajde, ću stopiram. I nema je devetka, naravno, kad pada kiša i kad je to nešto, nema tramvaja, nema. I ja dignem prst i stade mi neka Lada trošna, znaš, onako, nema veze, ne pravim pitanje, ja ulazim, a unutra sedi jedan onako, ne mogu da mu odredim godine uopšte. Šta znam, 35, 6, 40, tako nešto. Ćelav. Nosi ove Ray-Ban model naočara, znaš. I kaže, gde ideš? Ja kažem, ja idem u blok 62. Ajde, kada je dobro, pošto ja sam pošao na aerodrom, kaže, ići ću kroz Surčin. Ajde, dobro. Ja ulazim unutra, a on neke pantalone, pumperice, nisu baš militari, ali tu su negde. Čizme neke, one duboke, raspertlane, znači pertle na sve strane okolo. Razdrljen. Kad on krenu, sunce ti bogovo da vozi. Kad on krenu, to nije voz, to je nisko letenje. To je nisko letenje bilo. Ja se pravim da se ne plašim, znaš, ništa. Zapričavam se ja s njim, znaš, zapričavam se ja s njim. Poslije temu, ako budeš sa mnom razgovarao, valjda će malo da smanje brzinu, čisto da bude pristojan kad mi odgovara na pitanja. Ne bre, ništa, ništa, on odgovara na pitanja i vozi još brže, čini mi se. I šta radiš i gde radiš? Vozi helikopter, on, milicajski, valjda, pa me to podsjeti na njega. Pa ne znam da ti kažem za koliko smo sekundi stigli od Slavije do bloka 62, nemam pojma. Uglavnom, nije imao vremena on mnogo sa mnom da se oprašta, kako se me izašla, onda ade gas, ode, zdravo, doviđenje. Ekstra. Prošla sam savršen. Ovo mi je baby, onaj nešto baby, protiv komarca. To tu imam umjesto nakita. Nije me ujao nijedan.